Moj vaš današnji gost jeste gospodin Milisav Filipović, predsjednik opštine Gadžin Han. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro, bolje vas našao. Odmah da krenemo od jedne veoma interesantne manifestacije koja je održana 10. septembra u opštini Gadžin Han. U pitanju su Miholjski susreti sela i ja volim da kažem čuvari tradicije na neki način. Na koji način ste vi to okupili ljude i gde su se oni to nadmetali? Vidimo da su discipline bile različite i imali smo izlagače, imali smo sportska takmičenja, ali pre svega da vidimo koliko su sela bila okupljena u tom trenutku. Pa ovo je druga po redu manifestacija Miholjskih susreta sela pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o selu i opštine Gadžin Han. Ove godine to smo organizovali u selu Gornji Barbeš, a učestvovali su sela Gornji Barbeš, Donji Barbeš, Vilandrica, Grkinja. Ja sam prezadovoljan i samom organizacijom i samim interesovanjem i meštana i ljudi koji su poreklom iz tog kraja, odnosno iz Zaplanja, u velikom broju su došli da vide, da obiđu. Lepo je bilo videti i setiti se i ne zaboraviti našu tradiciju i što se tiče narodne nošnje, i što se tiče spremanja i kuvanja tih zaplanske kuhinje. Učestvovali su i deca iz vrtića, učestvovali su deca i škole sa svojim vaspitačicama i direktorkama škole, odnosno vrtića. Tako da bilo je veliko interesovanje i ja ovom prilikom želim da izrazim jednu veliku zahvalnost, jer sam prezadovoljan angažovanjem svih naših dama, domaćica iz pomenutih sela, na umešnosti, na volji, u pripremi te naše tradicionalne domaće kuhinje i na način kako je ona bila aranžirana na štandovima. Prezvoljen sam organizacijonim timom koji je bio predvođen gospođom Tanjom Đorđević i gospodina Dragana Mijalkovića sa svojim članovima, gde su se trudili da bukvalno obuhvate sve neke one detalje i segmente iz života naših predaka od pre 30, 40, 50, 60, 100 godina. Tako da, eto, ovim putem javno želim da se svima njima i zahvalim na sav svoj trud koji su uložili u organizaciji cele ove manifestacije. Spomenuli ste priprema tradicionalne hrane. Šta je to tradicionalna kuhinja kod vas? Šta se to sve našlo na trpezama? Pa, dosta bih izgubio vremena kad bih se mogao da pobrojim. Znači, tu je bilo i... Šta je bilo najinteresantnije? Jela su pripremena u posudama od zemlje. Hleb se pekao u crepuljama, isto, znači, posudama od zemlje. Pite, odnosno banice, kako se kaže kod nas u Zaplanju. Pita nije naša reč, to je turska reč. Bolje da upotrebimo naše reči tradicionalne. Tako da bilo je od asortimana svega i đuveča i pasulja i punjenih paprika, sarmi, sukane banice, kisele banice, strugane pogače, ne znam, verovatno sam nešto zaboravio, sireva, verovatno sam nešto zaboravio, jer toliko je veliko bilo šareno. Ali to je ona najukusnija srpska trpeza. Najukusnije, sve što ste pobrojali do sada. Svako ko je bio imao je mogućnost da degustira, da proba tu hranu. Svi su oduševljenjem reagovali posle degustacije te izložene hrane. Tako da, bila je izložena i stara tehnika, odnosno radio i videoaparati, televizori iz tog vremena. Tu se potrudio dosta naš direktor Doma zdravlja Ljubodrag Stepanović, koji inače sakuplja te stare aparate, jer svi mi znamo da pre 50-60 godina u svakom selu je postojao jedan ili dva televizora, pa su se ljudi, ili radio aparat, pa su se ljudi okupljali i slušali program i emisije gledali na televiziji koje su tada prikazivali. I to je tada bio mnogo veći broj ljudi, daleko veći nego što je sada, a eto i na taj način se vidi koliko su naši ljudi bili složni, koliko su se družili, koliko su sarađivali. Mi smo hteli na ovaj način i cilj u stvari ove manifestacije da ne zaboravimo na te neke naše tradicionalne vrednosti, na
našu narodnu nošnju, na našu kuhinju, na sportske aktivnosti koje su se tada isto dešavale, isprovodile u našim krajevima gore, tako da je tu bilo tih disciplina i bacanje kamena s ramena i nadvlačenje konopcem. Sve u svemu, baš su se organizatori i meštani potrudili da to prikažemo danas, u današnje vreme, kada su se mnogi udaljili, a velika je greška što se udaljavamo od tih nekih naših veoma bogatih tradicionalnih vrednosti, da se prikaže kako je to bilo nekada. Imali smo tu i promocije starih zanata, domaće radinosti, ali tako? Da, da, imali smo promociju starih zanata, domaće radinosti, konkretno grančari, jer mi znamo da je selo Grkinja bilo poznato ne u Zaplanju, nego u celom kraju, regionu ovde po proizvodnji predmeta od grančari, od zemlje. Zatim bili su izloženi i stari uređaji, konkretno trijer, pa se prikazuje način kako se nekad čistilo žito od pleve. Životinje su isto bile tu, ovce, koze, krave, znači... Zooplanet u malom. Zooplanet u malom. Veliki je bio trud, veliki doprinos su dali svi oni da se na jednom malom prostoru setimo onih naših lepih tradicionalnih vrednosti koje imamo i koje trebamo da čuvamo i ne trebamo da bežimo od njih. Koje smo pomalo zaboravili, tako? Zbog obaveza i zbog brzog načina života, možda? Pa jeste, zbog brzog načina života, ali nije to opravdanje. Mislim da to može i treba da se čuva i greška je da se to zaboravi. Mislim, to bi bila velika šteta da se zaboravite neke naše stare tradicionalne vrednosti. Folklor neizostavan u takvim organizacijama? Folklor, bilo je tu učešće više kulturno-umetničkih društava sa našim narodnim kolima i igrama. Gosti iz Kragujevca, koliko sam ja naš. Gosti iz Rače Kragujevačke su bile tu. Zatim smo imali i iz Huma udruženje koje se bavi proizvodnjom čajeva, proizvodnjom jabukovog sirća i drugih tih proizvoda iz prirode, čistih proizvoda iz prirode. Tako da sam ja jednom rečju, što sam rekao i na početku, prezadovoljan i organizacijom i sa učesnicima i sa celim programom koji je bio gore zastupljen na toj manifestaciji. Uveče smo imali, kada se sve to završilo, uveče posle 10 sati bio je i koncert za mlade organizovan, tako da, eto, zadovoljili smo potrebe i mladih i starih. Ima li mladih? Mladih nema u onom broju koliko je bilo nekada, ali ih ima. I koliko god da ih ima, mi moramo da pružimo njima sva ta neka zadovoljstva i sve to nešto što je mladima potrebno. Pa, bilo je dosta, verovatno imati kadrove, pretpostavljam. Da, da, evo, gledali smo do sada folklor. Koliko je bila posećenost, tako da, eto, na nama je kao lokalnoj samoupravi da maksimalno se trudimo i založimo da ovakve manifestacije i ovakve susrete propratimo i spratimo u najboljoj mogućoj organizaciji. A nešto što je posebno meni bilo drago, a to sam primetio iz komentara svih meštana i Gornjeg Barbeša i Vilandrice, zadnjih 25 godina tamo nijedna manifestacija, nijedan sabor, nijedno okupljanje ljudi ovog tipa nije bilo, tako da to se videlo i po njihovoj volji, po njihovom entuzijazmu, interesovanju, preodržavanja manifestacije, da je baš postojala velika želja kod njih i bilo im je drago što se to sada ponovo ponavlja, zanavlja, obnavlja od tuda i ovako lepi rezultati, odnosno lepi štandovi i ceo taj događaj koji se gore realizovao. Spomenuli ste na početku razgovora, pomoglo je ministarstvo za brigu o selu i oni pomažu takve organizacije, pa drugi put po redu ste organizovali mihovićke susrete. Da li možemo da očekujemo da to naredne godine bude nešto masovnije, da učestvuje više sela? Pa sigurno da hoće, jer pokazatelj je da ove godine, prošle godine je bilo u Donjem Dušniku, sada je u Gornjem Barbešu,
Ove godine su imali veći broj posetioca, sljedeće godine pretpostavljam da će biti još veći, sljedeće godine pretpostavljam također da će biti sa još većim sadržajem, jer još neke ideje, odnosno sećanja će da se vrate kod nas iz tog vremena, pa ćemo to da implementiramo u samoj manifestaciji, tako da sigurno će biti veća posećenost, jer nisam čuo negativan komentar ni bilo od koga koje gore, da li je bio kao izlagač, meštanin ili neko ko je došao sa strane, nisam čuo ni od koga negativan komentar, već su to bili samo pohvalni i pozitivni komentari. Nastavljamo da pričamo o ovoj manifestaciji, samo da čujemo koja je sa nama na telefonskoj liniji. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ja želim da pozdravim gospodina gradonačelnika iz Zapolja, pošto je ovaj preko dobijete do Bajdera nego do našeg gradonačelnika u Zabelju. Ja sam iz Grkinje. Ja sam da zamolim gradonačelnika, da bi godio dana da bi vezio sa njim. Ovdje je dostupan. Ja imam za tri pitanja. Ja bih postavio jedno pitanje za domaćeniku. Da li je znao Zapanju koja ima najveće odlikovanje u Prvom svjetskom ratu u celom regionu Višku? On je gradonačelnik, to je jedno. To je radio sa mojom dedi, moj svjetku i peta, selom Grkina. Gde je dobio Zapanju, da kada dobio zvede, četvrtila, da se četvrtila, da se četvrtila. Ja ću zamoliti režiju samo da malo pojača, zato što vas veoma slabo čujemo. E, samo sekund da vas malo pojače, da možemo da vas čujemo, pa ćete moći da... Ja ću vičem. Da, ja vam dobro da ima jedna prethodnija predsjednja Saša, da ne se sa njima razgovaram. Hoću da se memorijal podine modeli. Jel imate neko konkretno pitanje za gospodina Filipovića? Dva pitanja se ono postavim. Zašto se sve za domaćini kod osnovice ne stavaju brane, pa će ovdje ima voda gore za zapljene, ima će stuje malo se napravi. Definitivno imamo problem sa vezom, mi jako slabo čujemo našeg gledalca, nažalost. Ono što sam ja uspjela da razumijem jeste da je čovjek iz Grkinje da je pitao da li ste upoznati sa tim ko ima najviše odlikovanje iz Prvog svjetskog rata iz Grkinje. Nažalost, to je ono što smo mi ovdje samo uspjeli da čujemo kada je naš gledalac u pitanju. Nadam se da ćemo moći u nastavku da uspostavimo bolju vezu. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Moj deda je rođen u Grki i ima najveće svjetsko odlikovanje u Prvom svjetskom ratu. Zlatni orden Kraljevine zvezde, četvrti orden Svetog Đorđa, svjetsko odlikovanje. Prethodni predsjednik, Julija se predsjednik i Sašu i ovoga Sirišu, da se memorijal uradi kada je ne zaslužio. Mislim da je ista situacija i dalje vas veoma slabo čujemo, ništa. Možemo da nastavimo sa ovom pričom. Spomenuli smo Miholjske susrete sela. Kako da privučimo ljude da dođu do Gadžinog Hana i do Zaplanja? Stalno pričamo o tom aktivnom odmoru, da savremeni turista traži nešto drugo. To je nedaleko od Niša, savršena destinacija za odmor. Jeste savršena. Za to privlačenje turista na teritoriji naše opštine, u Zaplanju, kompletnu odgovornost nosimo mi, kao lokalna samouprava. Znači, to kompletno sve zavisi od nas. Znači, ako smo mi vredni, ako smo mi ažurni, ako mi znamo, imamo zdrave ideje koje ćemo kroz projekte realizovati, imat ćemo i posećenost turista. Ako mi to ne učinimo i ne uradimo, normalno je da ne treba ni i ne možemo očekivati interesovanje ljudi, većeg broja ljudi. Tako da mi radimo na tome. Šta se konkretno radi? Radimo mnoge projekte, u toku je faza. Pa mi smo ove godine preko međunarodne organizacije GIZ, nemačke međunarodne organizacije GIZ, uradili strategiju o razvoju turizma. Poznato je nama da oni imaju dosta velikih iskustava sa tim, da su radili u mnogim opštinama, ne kod nas, nego i u mnogim državama, i da se to uvek pokazalo efikasno. Oni su ovih dana i nama završili tu strategiju
i studiju o razvoju turizma, tako da bili su kod nas jedno sigurno desetak puta, provodili vreme gore, razgovarali sa meštanima, razgovarali sa ugostiteljima, razgovarali sa ljudima iz privrede, sa nama iz lokalne samouprave, sa turističkom organizacijom našom, tako da sa lovačkim udruženjem. Znači, tako da sve te neke potencijale koje mi imamo, oni su obuhvatili u toj strategiji i iz te strategije ćemo mi sada pristupiti izradi projekata. Mi se malo tu žurimo, zato što ta organizacija od sledeće godine treba da krene da finansira razvoj turizma južnog dela Srbije. Do ove godine su finansirali razvoj turizma u istočnoj Srbiji, odnosno konkretno Rajačke, Pivnice i taj dole deo oko Negotina u Negotinskoj krajini. Tako da mi izradom tih projekata u stvari hoćemo da dočekamo spremno taj program koji oni hoće da sprovode i konkurs koji hoće da sprovode ovde, i rekao sam, u fazi smo izrade projekata i za kamp plac u selu Donji Dušnik i za ove staze za brdsko-planinski biciklizam. Ima tu nekih naših ideja, ima tu nekih njihovih projekata, predloga koje su mi prihvatili, naravno iz razloga zbog njihovog velikog iskustva, tako da čekamo da spremno to u narednoj godini, i ako uspemo da sve to što smo zamislili realizujemo, slika Zapadnja u delu turizma će biti sasvim drugačija za jednu, dve godine sigurno. Imali ste Sutrail nedavno, fantastičan način da ljudi dođu i da se upoznaju sa tim krajem. Onda se otvorili kuću oko Sokolovo, bar je ta fotografija svima poznata, pa to su neki načini da se privuku turisti. Mislim, mi kad odemo van granica Srbije, nama sve to negde pokažu. Pa jeste, nama mnogo toga nama gore fali. Prosto rečeno, u jednom trenutku nismo znali odakle treba krenuti i odakle da krenemo. Ali jedno po jedno krenuli smo korak po korak, jedno po jedno se realizuje. Eto, kuća Dragutina Matića je završena, realizovana. Imamo problem sa smeštem, ljudi koji dođu gore i hoće da budu par dana ili nedelju dana da borave gore. A kako je situacija sa privatnim smeštem, na primjer? Mi ovdje imamo problem sa Niškom banjom gde imamo nedostatak smeštenih kapaciteta. Pa malo imamo tog privatnog smeštaja, međutim, situacija je ovakva. Imamo par ljudi koji su u zadnjih godinu, dve napravili objekte. Imamo konkretno u selu Gornji Dušnik, imamo u Donjem Dušniku, imamo u selu Semče. Ako možete da verujete, oni su uvek puni i uvek zauzeti. Uvek je rezervisano. Dolaze ljudi ne samo ovde iz Niša i okoline, već dolaze ljudi iz Holandije, iz Nemačke. Znači, to je nešto što je realnost, nešto što je istina. Što daje neke upute da nama treba još dosta takvih objekata. Najbolje bi bilo da je te neke privatne inicijative, i nama je isto tada lakše zbog brzine realizacija svega, ali, kažem, ne možemo mi da sedimo skrštenih ruku. Mi smo uradili projekat za izgradnju bungalova i etnorestorana koji je tamo u kompleksu gde trebamo da napravimo bazen. Tu smo krenuli, pa su imali jednu kočnicu zbog revizije predmera i predračuna, promjena cena, već smo pričali ranije da se ne ponavljamo o tome. To je završeno, očekujemo ovih dana da se raspiše javna nabavka za novim izvođačem radova na tom bazenu. Drugo, nešto što isto meni daje, predstavlja neko veliko zadovoljstvo i daje neku nadu, to je da postoji i povećano interesovanje tih privatnih investitora i u te smeštene kapacitete što se tiče turizma. Skoro smo imali kupovinu parcele od 1 hektar, tu je u blizini lokacije gde se gradi bazen, gde čovek, investitor, planira da izgradi bungalove i mini hostel sa wellness i spa, da bi moglo to da funkcioniše i u zimskom periodu. Znači, ne samo za letnji period, nego i za zimski period. Tako da, mi kao lokalna samouprava smo takođe završili ovih dana i
nekadašnju školu u Gornjem Dušniku. Tu ćemo imati negde oko 25-26 leževa. To je za decu, za studente, za školu u prirodi. Jednom rečju, radimo, idemo korak po korak, hteli bi mi brže, volili bi mi to brže, nama bi bilo lakše kada bi to moglo sve brže da se realizuje. I onda da ne trpimo i kritike nekih koji hoće preko noći sve da se promeni, a to je nemoguće, znači svi mi to dobro znamo. Ali eto, meni ti neki pomaci i to što se točak pokrenu u tom pogledu, meni ulivi veliko uverenje da će se sve to i realizovati kako smo planirali. Dobro, ono što je veoma važno jeste i ta putna infrastruktura koju vi sređujete, idete u korak s tim, tako da je to i najbitnije za sve ovo što mi pričamo. Naša putna infrastruktura je dosta solidna, da ne kažem dobra. Imamo još par sela do kojih su loši pristupni putevi, znači to je selo Šebet, selo Ličije, imamo u Gornjem Dragovlju, imamo u Vilandrici, možda sam sad zaboravio neko selo, ali uglavnom možda su to nekad 4-5 pristupna puta do 4-5 sela od 34 koliko ih ukupno imamo, tako da još par nekih ulica u samim selima treba da se, u većim selima treba da se asfaltiraju i da se urade u Zapanjskoj Topolnici konkretno, koje je jedno od najvećih naših sela, tako da sa putnom infrastrukturom mogu da kažem da dobro stojimo i nadam se da ćemo u naredne 2-3 godine sve to realizovati i zaokružiti, znači, tu priču sa putnom infrastrukturom da je kompletno odrađena. Ono što ja moram da vas pitam za kraj vašeg gostovanja jeste, imate kraj meseca još jednu manifestaciju, ili tako? Imamo još jednu. Iz takvih manifestacija, pa eto, gde ćete bolju promociju? Pa imamo još jednu manifestaciju, znači to je manifestacija 24. i 25. septembra u Gadžinom Hanu. Svi mi pamtimo da je u Gadžinom Hanu do pre jedno 20-ak godina bilo dosta tih nekih manifestacija, lepih, dobrih, dosta posećenih manifestacija. Nažalost, eto, i to su gasilo i toga nije bilo svih ovih 20-ak. Ja pamtim jedan letnji turnir u malom futbolu gde je ceo Niš se selio za Zapanje. Pa da, i u delu kulture bilo je, kod nas je gostovalo i dosta poznatih glumaca, umetnika, slikara, tako da sve to mi hoćemo polako da vratimo, da organizujemo te manifestacije. Konkretno sad za ovu manifestaciju u Gadžinom Hanu, znači nju planiramo da održimo u dva dana, jer ne može ceo sadržaj i ceo program da se obuhvati u jednom danu. U sredu ćemo već izbaciti i putem medija i putem društvenih mreža, znači kompletan program manifestacije. Ja mogu sad ovako ukratko da kažem šta će biti tu od sadržaja, znači bit će narodnih igara, bit će revija narodnih nošnji Zaplanja, bit će harmonikaša, mladih harmonikaša koji će učestvovati na manifestaciji, bit će takmičenje u kuvanju tradicionalnih jela Zaplanja. Pet vrste jela su u pitanju, znači pasulj, kupus, sarma, punjena paprika, đuveč, zatim od testa strugana pogača, kisela banica i sukana banica. Biće sportskih aktivnosti takođe, organizat ćemo turnir u malom fudbalu, ali za decu uzrasta do 12 ili 13 godina, ne znam kako se dele te kategorije. Tako da hoćemo da napravimo takav sadržaj koji će da bude interesantan i za mlade i za starije, bukvalno za ljude svih godišnjih doba. U nedelju ćemo imati i koncert. Viki Miljković je gost i ona će da održi koncert u Gadžinom Hanu. Meni je bila želja da to bude na prvoj manifestaciji sada kada je pokrećemo u Gadžinom Hanu, a koja će normalno da se nastavi svih godina koje dolaze ispred nas, zato što je i ona jednim delom poreklom, majka joj je iz Velikog Vrtopa, znači iz Zaplanja od ozgo, i hteo sam upravo da na toj prvoj manifestaciji svi oni koji učestvuju i učesnici
vuku makar neko poreklo sa Zaplanja i da je to taj neki naš zaplanski krug kockamo. Ali gosti su dobrodošli, iako nemaju... Ne, gosti su taman posla. Gosti, ja sam pričao o učesnicima koji ode, a gosti su dobrodošli malo dakle bili. Tako da pustit ćemo te objave i na društvenim mrežama i putem medija i pozivam evo sada sve i naše Zaplence, a znamo da ih ima dosta na teritoriji grada Niša koji žive, a i druge, jer Gadžihan je blizu, to je 20 minuta vožnje po dobrom putu, da dođu i proprate taj naš program. Mi ćemo se potruditi da on bude što bolji, efikasniji i lepši. Dakle, 24. i 25. septembra Gadžihan, moći će se proba ukusna hrana definitivno, da se uživa u dobroj muzici i to je evidentno, da se promoviše i kultura i zdrav način života. Tako je, tako je. Mi smo i u tom planiranju planirali da sva ta hrana koja se tamo bude pripremljala, bude pripremljena na način kao što se pripremljala nekada. Znači, isključivo u zemljanim posudama. Znači, nema, to su crepulje, to su one pekači, grne, kako ih zovu. Posude, tako? Da, posude. Tako da, evo, ja pozivam sve gledalce koji nas sada gledaju da dođu, da probaju tu hranu, da procene i sami vide da li je bolja hrana iz zemljanih posuda ili ovu koju sada kuvamo u posudama od rosfraja ili nekih drugih materijala. Dobro, mi što smo probali ovu iz zemljanih posuda, možemo da kažemo da je ona ipak bolja, ali evo ko nije probao, eto, dobrog poziva da dođe i da proba i da uživa, kažem. Pa eto, meni bi bilo drago da dođu ljudi u što većem broju, a mi ćemo se potruditi, da budemo dobri domaćini, kao što smo se trudili i do sada, i da te ljude gore ugostimo kako treba i ispratimo kako treba, da bi se sledeće godine ponovo vratili kod vas. Hvala vam puno na gostovanju i mi ćemo biti tamo, naše kamere će ponovo zabeležiti kako je to izgledalo u Zaplanju, pa ćemo da približimo našim gledalcima koji eventualno ne budu mogli da dođu. Vi ste uvek dobrodošli i uvek lepe kadrove i lepe slike iz našeg Zaplanja plasirate u javnosti. Hvala vam još jednom. Hvala vam.